pratioci kanala TV Studio Omko. Evo nas, ulazimo u najjači dernek vašar turbe. Evo ovdje skrećemo. Marka. Evo je vi nove Husqvarne, a? Evo je kraj u boj. Koja je cijena, Jaraj? 1000, brate, 1200. Originala. A to specijalka. Original, a? Original, specijal. Pa nisu ni skupe. Pa bole, brate, koja? 365 372. 372. Ja. Najjeftiniji ovdje štand. Može pravimo frange, ovo. O, Jesse, šta ima? Robe. Evo, kao što sam najavio, idemo malo da prođemo kroz ovaj nadaleko čuveni vašar. Doli majka, postilina 15 maraka, moziška. Evo mali ljudi, da je urad, nema. Da prodam, vidiš. Kao što možemo i vidjeti, gužva je velika. Broj se napola može. Čekaj, šta ima, kako je? Evo dobro kako si. Evo, dobro, šta sam i ti malo došao. Malo je to. Tako i treba, ovo je onaj... Nisam nikad snimao ovdje pa rekao da... Pa inače ovdje vidni i snimatelja, i kupaca, i trgovaca, i prodavaca, i svega. Mene malo više zanima dole stoka i to. Ima ovdje dole, na druge strane ispod ima stoka. Ima li muzika pjeva, znači autorska prava? Pa naletiš ovako kad nešto ima, ubaciš neku drugu muziku. Ali nije to. Nije, ja. Šta evo, kako ide? Pa evo, dobro. Znači, i Živinica nam dolazi, evo, da malo ovako te snimimo. Ja, ti mene ne znaš. Znam ja, ali možda ne znaju neki gledalci. Čak te imamo u prijatelju. Pa imamo, sigurno. Pa ja imam sve jednog kolegu, youtubera u prijateljima, jer tako i treba da bude, da se družimo, da jednostavno poslujemo, surađujemo. Ja inače i javim ovako kad neki sajam nešto ima, evo i kolega Tanan Mix kanal. Aha, a rijetko je takvi dan. Pa malo je, ljubomora je zavladala. Imam osjećaj da se postoje, dobro si rekao, ljubomora je zavladala ako radiš neki posao kako valja, kaže jednoga, ili je nešto hajrovo, ili je nešto. Šta ćeš hajrovat na ovim je, samo moraš pomoći čovjeku i to nam i treba biti cilj, znači... A šta kažu? Ja? Uglasili nas Nehljebovićima. Pa neko ne privale kladije koliko je ja privalim. Ma evo, ja sam čovjek sa sela, evo, na primjer, nek privale kladije koliko je ja privalim i onda ne kažu šta god hoći. Ili kosilicu ručnu muta gorenje, nek pokose za cijelo selo ili moju zajednicu tamo. Onda nek pričaju o meni šta god im volja. Pa lako je uteću vani u inostranstvo,
odre se državljanstvo Bosne i Hercegovine, kaže ja sam patriota, ma šta si ti? Šuti bolan da si valio ostao bi u Bosni koji ja, patio bi se ovdje sa ovim narodom, jel bogat? A ja. Lijepo je u Bosni. Lijepo, lijepo. Ej, vidimo se. Ko je kolega? Kolega, produkcija Centar. Produkcija Centar. Pa znaju mene svi, jer ja inače volim ovako sa svima stati. Kod Terma Digitala, Pauno na stanju, slobodno se možete slikati sa Paunom na toj želi. Veliki izbor inkubatora i senzora kod Terma Digitala. Na stanju imamo lektor Ilice, starosti do 10 grada. Bajramske pantale, 3 marke, bajramske pantale. To bi 3 marke, radna roba. Evo ovdje isto je jeftina roba. Ja ne znam ko je dao njima. Evo ovdje prava jagma za robu, radni. Evo ovaj štand moram snimit, jer inače dernek turbe ne može proći bez Latifa, jel tako? Salam alejkum. Kako je, šta ima, Hanuma, kako si? Šta se dovera? Čuj ga sad, šta ćemo, evo on odmah pita za svoje mušterije. Stara mušterija naša. Stara mušterija, tako je, odnosno ona je dobro došla dok je čarape donosila, a sad? Sad, Boga mi, nešto sam je jednož donijela ove zimi. Znači slabije ove zimi. Nije udala je. Nije se udala, valjda žena i ne mere malo i godine s godinama i tako. Ide, jel, kad ste stigli, kad je se došlo? Došli smo u 5 sati. U 5 sati. 4 krenuli. Jel bilo gužvi u vožnji? Pa nije, što se tiče, nema nigdje nikog, jer nije. Ja, danas je onaj radni dan, ali evo ima naroda. Što je rano. Kako je onaj, ja sam računao, rekao radni je dan, slabo će biti, ali To ima naroda. ja, gorivo je poskupilo, tako je. Iz daljine je bio gorivo, koliko je mislio doći, znaš, gorivo mi skupilo. Jest ove godine. Prošle godine gužima raje. Ma evo, kod kuće, nisam odavno išao nikud, malo i bolestan bio i evo, hajde ako danas ću otići, jer ipak je ovo tradicija naša Bosne i Hercegovine, pa da malo snimim. Jel? Aha, a vidim. Veliš, dao si nam otkaz, a? Dali bi meni. A mi tebi dali otkaz, nismo, bolam, samo ja sam ti govorio, nisi me oženio, nisam ni, nema ti ko plest. Eno se bija, ti zabiraš, a nešto tako, ja dok sam izabirao nisam nikad se mogu. Neće ona mene, ona mi je na udaju, A ima druga, ima se biha još. A ima još se biha, a tu, onda ćemo tražiti se bihu koja hoće, jel? Ja dok sam izabirao nisam se nija mogu ženiti, kad sam vidio da neće, hoće. Ja ipak mislim da si ti ovo lučom tražio, vidi kako je uzate, ko šipka uz bubanj. Pa dobro, zadovoljan sam. 90. Uvijek to kaže, znači nije ovo je sad pred tobom da vidi hoćeš li biti ljuta, ali nisi mu zla, nema govora. Naravi su nam tu negdje. Jesu? Da mi je još jednu ovako negdje. Malo sam ja ljuća od njega. Da ima jedna kod kuće, jedna na pijaci. I veliš jedna kad dođeš da večera ručak čeka, jel?
ali da ne spavam sa njim. Alo, sad će jedna doći. A sad će jedna Sad doći. će jedna doći na vrni kaške i Neće može govoriti. ona mora biti Takva nam treba. a hudovica je. Slobodna, Joj, tamam za tebe. Nije velike ni hrane, a pomalo. Znači nije velike hrane. Velike hrane. A tako u mene Jara mislio, kaže, uzeo manju male hrane, kaže, ona jede ko vuk, znaš, nema, A kaže... ona može više pojest nego. Eto, vidiš. Sad će doći na vrni kasnije. Pa More. šta ima na melu? Stani, ta će se ovo jebe. Kako godine? Ovako ćemo malo. Dobre, kak si ti, šta ima? Malo došao, da. Jel se našlo šta, hoće li se trgovat, kupovat, šta ili... Ja sam već kupio sve. Znači ti si obavio što si morao. Alhamdulillah. To je bitno. Nikako. O, jes, šta ima? Evo ovako ljudi, usput se javi malo, pozdravi. Imalo ovdje kakvi ljudi? Salam alejkum. Alejkum selam, šta ima iz Novog Travnika, a? Dobro je, kako zdravlje? Evo mašala, reko da vidim, ima li ko poznat. Ima. Hoćemo li gore malo kod šator, najvjerovatnije da nam je... Još to ćemo. Smijemo li mi kamerom, hoće li biti jezik? Nije, bude šta hoće. Veliš, danas je dan D, pa šta... Ko noći u kući, ako pod stepenicama. Tako je. Periće bez jezika dobro. Ima i to. Ajmo će vape Ovdje se svake godine, kao što se zna, jel? Svake godine smo nema. Ja mislim jedno 50 godina. 50 godina 50 posjeći. godina, možda i više. 50 godina tradicije ovdje dolazi. Ovo ja ne pućam nikad. Ovdje se zgodnuju ženko bez žene, jel? Šta će i ona nam dosadile? Ovo ćemo rezati. Ma ništa ne riši. Ovo ćemo rezati, ovdje su organi pravdi, oni će te braniti ako te... Ne ima veze. Mora se ovdje svega, što nama. Prijatelju, kako si rekao, nemate Ferića bez... Malo prije ste rekli, jel bez jezika? Bez jezika. Bez jezika, kažem, nema bez. Ne samo čuti onako ko Ja. neki glumac, gluhonjem biti. Tako je. Mora se malo i nasmijeti. Jest. Koje su godine, dedo? 77. 77. Pa ne izgledaš mi tako sa tim godinama, nekako si mi, još mi se rumeniš, baš ono... Tako mi je familijarno. Rumenilo, ono kažu, žutuju, a rumeni... Putuju, pa da je na to ti bi onda davno ošao, ali nije to istina. Nije istina to, nije. Hoće ljudi slagati. Jel da hoće slagati? Još ušu mi radio 40 godina radnog staža. 40 godina radnog staža, penzija, možda i šumi. Komšija mi je Znači, sjekač. Ja, vi ste komšije. Vozio traktor, šumu vozio, drva sjeku.
kakvi su prije vašari bili derneci u odnosu na današnje vrijeme? Je li nešto bilo bolje, ljepši? Isti su bili, samo manje naroda bilo. Manje naroda bilo i više je bilo onih po šatorom, jel? Malo bilo zapošljenja, više kući. Ja. Janja proda i sva i ostali. Radila se poljoprivreda, da ovo sve je znao. Sad narod neće, sad bježi poljoprivrede većina. Samo sa šatore. Šatori, muzika, kafane. Znači sad smo sa rada na uživanje prešli. Znači ovaj dio dole što bi bio jak prije sa ovcama, sa konjima i kravama, sad je on oslabio, a ovdje sa muzikom, veseljem i hranom. A nek se narod i veseli. U svim muka naših moraš na veselju. A već je, ja mislim da je bolje veselje bilo nekad prije. Življe, jel da? Znaš šta, bio si malo slobodniji svugdje, svakome doći, prići. Sad je već... Da li je prije nekad i bećaraca ovdje zapjevu? Bilo je. A sad nema? Ne, pa su oni preuzeli malo. Sad je tehno stroj, tehnika. Da gledaš, da oči pariš. Tako je. Dobro je malo i oči napariti, ali da ne bude jezika kod kuće. Imamo li koga selami sa derneka turbe? A ne, Sve ljude. Sve ljude, dobre volje. svoje rodbine, svoje familije. I on kome ne zna i zna, Ja. nek smo zdravi i živi. I da posjećujemo ovakve sajmove ili derneke ili... Šta ti Salko kažeš na sve ovo? Ma dobro je, Dobro je. dobro je. Zadovoljan. Uglavnom, Zadovoljen, prizadovoljen. nećemo rezati ono što si Ništa. rekao da hoćemo li žene selami? Ništa, selame. Evo, ide selami za žene. Poštovanje, kako si prijatelji? Evo, Mašala, ti. Evo vidiš. Uzelo se već nešto, to je već ne... Znaš šta radi? Znam. I jel se danas išta osim... Evo kupio sam ovo za razvezivanje, kurbani idu, ovo je meso. Ljudi moji svi zaprati ovaj kanal, ovo je U najpošteniji nas čovjek. imaju one makaze za se Najpošteniji čovjek, eto, šta god treba za tvoj TV, Hvala puno. tu sam da te podržimo. Al Ti si naš sam... narod, Tako Lonko je. TV, taj najbolji, ljudi moji. Pa evo vidiš, ja gledam pretežno da budem uz dobre ljude i one ljude od koga ćemo nešto naučiti. Ti mene znaš ko sam. Naravno, znamo se mi. Ti si podržao dole iz Kotorvaroša, Šipraga. Uvijek. Ja sam od Ozdole. Kotorvaroš, Šipraga. Jesi li baš Šipraga ili Iz si? Šipraga sam baš. Tamo, doćemo da snimimo tamo kad vidnije A vam. sad živim u Turbetu. A u Turbetu si? Pa onda ćemo otići kad vidnije tamo onaj vašar u Šipragama. 27.7. Ako treba šta reći za tebe, tu se stojim. Pa dovoljno će kamere kazati, evo ovako ovoga druženja. Evo sela, veliki pozdrav svima danas koji prate tvoj kanal. Pozdravljam sve dobre ljude. Ljudi moji svi zaprate ovaj TV kanal. Čovjek dobar, pošten, iskren, pomaže ljudima, dosta je human. Znači, kome god trebalo, prvi je bio na linci. To je pošteno. Veliki sela, svima, širom svijeta dijaspori, mom sinu, mojoj snahi, mojim rođacima, mojim Šipržanima dole, mojim Turbećanima, od Neđada Mesara. Evo, Neđad Mesar. Hvala Neđko. Vidimo se, naravno, neće biti ni prvi ni posljednji put, snimit ćemo mi, gledat ćemo još majem nešto da snimimo jednu repu. Braće, ono su sela veliki napravljeni. Ono je, što se kaže, I moj imenjak Neđa. puka slučajno da sam ja otkrio, to ja ne znam i kako je to sve izdešavalo, vjeruju da sam ja još zbunjen. Znači, od 4 televizijske ekipe, ja sam jedini pitao. Selam za moj prusac, imam tamo čerku da. Evo. Ako te put kad donesi... Biće, ako Bog da. Čerku i sve, znači da ne bi ja zaboravio. To ne zaboravio. Desna, čerka je, desna ruka. Tako je. Živ zdrav bio, hvala puno. A živio ti, hvala. Ljudi, hvala vam puno, vidimo se. I ja svoju čerku iz Zeta ima Švicarsku. Evo. I ja njiha sela. Uspješno da uspjeha tako uvijek imaš. Da nije mujke. Jes mujke. Jes mujke, evo vidiš. Evo i Jonko je se pripremio i naoružio. Pa hasi.
Dobro ljudi, hvala vam, zdravi živi, bio sam da... Evo ovako da malo... Rođak, selam, gdje si rođak? Jesi li čuvao brata da se ne oženi? Ma, ne mreš ga Evo i. Ne da. Ja sam bio, trebao si sa mnom. Evo vama i Rebija nam nešto... Evo nam vama i Rebija nešto... Misliš da će Medina galamiti? Hoće galamiti odmah na nas riče, to ko kad ne znate. Vikni Farde, nek se ja. Farde, ajmo malo kod sestri, brate mili, ajmo vama. Ne valjate ni jedna. Voljamo mi oboje, ote. Te bolan onaj. Sidi, odmaraj. Odmaram, sidi. Ovako familijarno malo da snimim ovi. Idemo. Ovako ćemo malo još kadrova da snimimo. Danas kao što sam najavio nije tego kamera. A šta je ono? Jarac. Evo motorka! Evo nađi tu, evo. Evo ispred je kolega Kećina Kec. Selam. Šta ima ljudi? Onko, produkcija Onko. Onko. Jes, šta ima? Od Zenice. Imao 600 puta u šeju. Zdravlje, kako zdravlje? Dobro, Gina. Čime se bavi? Stočarstvo? Kaj malo leđu. A daj, tako, evo ga. Pa vi ste prošle godine snimali malo ovoga. Tako je, jesmo, ali evo... Ti si bio nama obećao gore doći za Pašinac, nađe je Pašinac gore. Znam. I jesi dolazio? Jesam dolazio, ali neki su drugi bili, ne, ja nema ko je bio. Jesam na Pašinac. Ručvete, on snima naš profilu. Tamo ošao na Gočeviću, tamo si na Gočeviću. Pa moguće. Ne, vamo sam ja išao preko Gluhe Bukovice, misliš na taj Pašinac? Ne, tamo naš za Lišicama. A nije taj. Ima kod nas Pašinac. Na Vrselje. Ja. Gori izađeš pravo nam. Pašinac, voda, znači... Zna. Selo Vrselje. Pa ima i u nas Pašinac, pa sam ja zato onaj... Tamo iza lista ta planina, iza lista. Pa tamo doćemo jako Bog da je i kanal Tanan Miksil, evo kanal Kećina Kec sa nekim. Evo broj, zdovli, kad treba nešto. Evo važi, tamo ovom ima, evo odmah da i uslikam broj. Znam, gledam i ti si gori iz Orova. Jesam. Pa sve najbolje. Hvala vam puno. Jel se pazarilo šta ili je samo tek tako? Ovako da gledamo samo. Imamo i gore. A, tu. Ibara i ovo, janjate. Ja se ništa stari odradio. Evo vidiš ovoga čovjeka, on je iz seljaka, gori znamo se sa njim. Seljaka.
Dobre mu, Dobro. dobre ovce, dobre. On je dotirao, mi nismo dovoljni. Jel se prodalo šta jarane? Da, ove godine nam je nekako ova država sankcionisala sve šta kaže. Sve u krizi. Ja ću 7-8 mara, pa to nije ništa bo. Sve u krizi. To je džaba poklonja. Ma nema, to je ništa, ako nije 10-12 maraka. Pa job. Od 12 spala na 8. Čekaj, Eto, ja vidiš. dajem popis, to. Ej, daj! A ti si ono sve što imaš po. Ti za šapa Ne jeba. vidim sve. Pa dođi, Najjeftinije. Sve što imaš evo po. i onoj podvi svoje, jel? Daj pare i Kako eura ili kako? 2 stoje. Pirski seljaka, Kad bi dobro. ga izdao idvi stoja, ja nemam pare, nije plata bila. Kad nije bila plata. Sad će kad ćemo platiti. Jedno kad Stačko će da plate. Znači penzionira bavi se ovim. Koliko godina se baviš sa ovim stočarstvom i tu? 80, znači koje su tebi godine? On je bio taksista, pa sad preušao da Ja, ne bi to kolike su godine, on je dobar i gotovo. Uglavnom stadio. Mora još i to je to. Dobro je kad mu ima familija podršku. Ima budala, tako reći. Ne bi ja to rekao ja. Reci ti. Onaj, Jer sam to budala što je, more čuva, pametan, nema. jel da? Nema. pametan olov. Evo mi idemo dole Brčko, vidio si zabrana, boga mi. Pa ne znam, daju, ja Pa zabrana, evo i ovdje nisu inspekcija sve sankcionisala. Danas je sve Tam nema pravo, šta mu A kule, ovo je Ne daju žalostno. sigurno, jel ne? A? Ovo je žalostno, evo je. Nema tamo ništa, Ma ništa nema, tamo nije bilo krupnije 100 kilograma. da oni hoće rad, sve go drugčije bilo. Ja, ne da država. Zdravo, Brko. Zdravo bio, kako si? Pa evo dobro, ti.